Narodna poslanica Radmila Gerov, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Ovim amandmanom Liberalno-demokratska partija je predložila da poslodavac koji ne zaposli osobe sa invaliditetom u skladu sa članom 24 ovog zakona dužan je da uplati iznos od 50% prosečne zarade po zaposlenom u privredi prema poslednom objavljenom podatku Republičkog organa nadležnog za poslove statistike za svaku osobu sa invaliditetom koju nije zaposlio. Mi smatramo da nije korektno poslodavcima koji rade u privredi nametnuti obavezu da isplaćuju iznos prosečne plate i zarade u Republici Srbiji. Neprihvatljiv je to stav koji je donela vlada i obrazloženje zbog čega je odbijen ovaj amandman koji kaže da Republički zavod za statistiku ne objavljuje podatke za kolika je prosečna plata za zaposlene u privredi i iz tog razloga ovakav amandman ne može da se prihvati. Takođe, u obrazloženju vlade, zbog čega je odbijen amandman, kaže se da je u skladu sa dugoročnim razvojem Republičkog zavoda za statistiku za period od 2009. do 2012. ukinuta obaveza zavoda da prati u privredi. Pa ja mislim da je danas 2013. godina i ta strategija istekla je prošle godine. Ukoliko prethodna vlada nije želela da da jasne podatke o prosečnoj plati zaposlenim u privredi, očigledno da ni ova vlada nema nameru da Republički zavod za statistiku obaveže da da prosečnu platu za zaposlene u privredi. A činjenica je da su prosečne plate zaposlenih u privredi bar za 25%, ako ne i više, manje od prosečne plate na nivou Republike. Zbog čega se to ne daje? Pa iz jednog prostog razloga, jer kad bi se objavili takvi podaci, onda bi se jasno videlo u kakvom stanju je naša privreda. Kako objasniti poslodavcima u Leskovcu, na primer, u Knjaževcu, Majdanpeku, Negotinu, koji rade u privredi, da treba da isplate iznos prosjeka republičkog? Kad su njihove plate od 15 do 20 hiljada dinara, vi ih na takav način obavezujete da isplaćaju duplo veće plate. Na ovaj način. Mi smatramo da nije korektno poslodavcima u privredi nametnuti republički prosek. I nama je potpuno jasno da je privreda ove zemlje u sve težoj i težoj situaciji. Danas je mnogo lošija i u težem stanju nego prethodne godine. Iz tog razloga ne shvatamo obrazloženje vlade i mislimo da ovde ima dovoljno narodnih poslanika koji žele zaista da pomognu osobama sa invaliditetom. I da ti narodni poslanici treba da prihvate ovaj amandman. Jer da bi pomogli osobama sa invaliditetom, mi moramo da stvorimo mogućnost gde će te osobe moći da se zaposle. A jedino gde će moći, to je privreda. Ali ako privredi nametnete ono što više ne može da podnese, vi ćete imati sve veći broj nezaposlenih i veći broj otpuštenih radnika. I tačno je i činjenica je da danas imamo mnogo manje privrednih subjekta nego prošle godine. Na ovaj način vi ne pomažete osobama sa invaliditetom, vi prosto stvarate mogućnost da one uopšte ne mogu da se zaposle, jer poslodavci iz privrede to ne mogu da podnesu. Iz tog razloga mi smatramo da ovaj amandman Liberalno-demokratske partije, koji pravi jasnu razliku prosečne plate u privredi u odnosu na prosečnu platu u Republici Srbiji, treba biti prihvaćen i treba obavezati Republički zavod za statistiku da iznese podatke koliko je prosečna plata u privredi. Zahvaljujem. Hvala. Da li još neko želi? Branka Savić. Gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, koleginice i kolege, pa ovaj amandman se odnosi na ono o čemu je govorila već i koleginica Gerov. Naime, on ima za cilj da se napravi jasna razlika između prosečne zarade u privredi i prosečne zarade po zaposlenom u Republici Srbiji, a na koji se poziva i član 10 predloga zakona. Naime, dobro znamo da se ovaj zakon direktno odnosi na privredu, da je prosečna zarada u privredi
oko 25% niža od republičkog proseka, tako da bi trebalo da se vodi računa da se privreda dodatno ne opterećuje. Ja zaista ne želim da me neko pogrešno shvati i da pomisli da ja uopšte nisam informisana o stanju invalidnih lica u Srbiji. Ja sam, radeći ovaj svoj posao, i te kako upućena na katastrofalan položaj invalida u Srbiji. Naime, prema podacima Svetske banke, u Srbiji je danas negde oko 800.000 ljudi sa raznim vidovima invaliditeta. I ono što jeste naročito poražavajuće je da se svega negde oko 13% izdržava iz sopstvenog rada. Međutim, s druge strane, morate, obraćam se normalno predlagaču, i da shvatite da sam ja i te kako dobro upoznata i sa prilikama u privatnom, odnosno u realnom sektoru, i znam kakav je katastrofalan položaj i u ovom drugom delu, odnosno u privredi. Danas privatni sektor, odnosno privreda, grca u nelikvidnosti, opterećena je ogromnim nametima i evo ja i zarad javnosti moram da podsjetim da smo mi država sa najvećom stopom poreza i doprinosa, jedna od retkih država koja ima enormno visoku stopu plaćanja poreza i doprinosa koja iznose 63%. Pošto sam čovek prakse i pošto sam i sada ovih dana razgovarala sa poslodavcima u privatnom sektoru, ja znam da su reakcije na ovaj zakon apsolutno negativne i da već sada je pometnja i komešanje među zaposlenim u realnom sektoru, jer su uplašeni da će opterećivanjem poslodavaca i povećavanjem izdvajanja i nameta koje će im ove izmene zakona zasigurno doneti, radnici se plaše da će jedna od mera poslodavca, koji će se normalno suočen sa nelikvidnošću, a braneći se od novih nameta, pribeći novom otpuštanju radnika. Ovde dolazi do jedne vrlo opasne pojave, ja ne znam da li je predlagač zakona toga svestan, a to je da dolazi do, ajde da ne upotrebim tu reč, ali zaista do sukoba između ove sada dve grupe ili grupacije radnika. Naime, zaposleni u privatnom, odnosno realnom sektoru, krive invalidna lica, nažalost, za gubitak eventualni svoga posla. Ja mislim da zakonodavac mora da vodi računa, ili, odnosno predlagač mora da vodi računa o ovome i da ne dovodimo do takve situacije koja je neminovno će se pojaviti. Dakle, niko neće moći izbeći nova otpuštanja ukoliko poslodavac, a po sili zakona mora ovo da radi, on će se apsolutno braniti novim otpuštanjima. Tako da, evo, ja apelujem da, normalno želeći da nađemo sredinu, da zbrinemo i invalidna lica, ali i da vodimo računa o zaposlenim u realnom sektoru, jer mislim da je dovoljan podatak da smo mi u ovom proteklom periodu izgubili negde oko 400.000 radnih mesta. Hvala. Hvala. Narodna poslanica Judita Popović. Hvala vam, gospođo predsedavajuća, poštovani gospodine ministre, poštovani predstavnici vlade, dame i gospodo narodni poslanici. Pa ja bih kao prvo postavila jedno pitanje, da li vi zaista verujete da ćete sa ovim izmenama i dopunama zakona popraviti zakon? Da li zaista verujete da to radite u interesu korisnika, koji bi u stvari trebali da budu korisnici, a to su osobe sa invaliditetom? Da li zaista verujete da vi smanjujete obaveze privrede, dakle onih koji su u obavezi da plaćaju nešto jednom budžetskom fondu? Ako zaista to verujete, ja mogu da vam kažem da vi pogrešno verujete. Zato što ovo je samo jedan zakon dobrih namera i dobre volje, hajde da vam verujemo na reč. Jer ako pogledate šta se dešava sa privredom, sa ekonomijom, onda mogu da vas obavestim da za prve dve godine imamo manji budžetski prihod od 17,8 milijardi. Dakle, manji su prihodi od akciza, od PDV-a,
kao što su i neporeski prihodi. Dakle, kako vi mislite da finansirate sve ono što ste utvrdili u ovom predlogu zakona i kako vi mislite da privreda može da nosi taj teret koji definitivno namećete privredi, a da se pritom država na neki način od svega toga distancira? Zašto vi na privredu svaljujete pitanje jedne socijalne bezbednosti, jednog odnosa humanog prema osobama sa invaliditetom? Zašto ne kažete šta sve treba da se uradi, da se promeni nešto u privredi, dakle u celokupnoj ekonomskoj politici, da bi svi u ovoj državi bolje živeli, pa i osobe sa invaliditetom? Ovo je samo jedna puka forma, to su tehničke izmene i ja ne znam na koji vi način mislite da ovaj zakon sprovodite. Da li vi sa ovim predlogom zakona bukvalno zloupotrebljavate... Gospođo Popović, ja ću vas podsjetiti da je sad rasprava u pojedinostima i da govorimo o amandmanu na član 10. Ja vas molim da se vratimo na temu. Gospođo predsedavajuća, evo ovako, iz jednog jedinog razloga je odbijen amandman poslanika Liberalno-demokratske partije. Jedan jedini razlog. A to je zato što Republički zavod za statistiku ne objavljuje podatke o prosečnoj zaradi u privredi Republike Srbije. Dakle, ne objavljuje kakva je prosečna zarada u privredi koja je 25% manja od republičkog proseka. Šta je to? To je prećutkivanje. Dakle, sve ono što sam govorila upravo je u svrhu toga rečeno da se pokaže koliko se zloupotrebljavaju marginalizovana lica, kao što su u ovom slučaju osobe sa invaliditetom, kao što je juče bilo dojilje, odnosno porodilje, sa onim izmenama zakona o radu, kao što smo toliko toga pričali u izmenama u krivičnom zakoniku, odnosno ono što je bilo tema u vezi Marijinog zakonika. Prema tome, jako je dobro kada se ovakav zakon stavi u kontekst, kada se stavi u realne okvire i kada se otvoreno porazgovara o tome kako mislite u ovoj situaciji kada 30% ljudi je nezaposleno, kada i dalje postoji taj trend da se sve više i više otpuštaju zaposleni, kako vi mislite da poboljšate položaj osoba sa invaliditetom? Gospođo Popović, opet ću vas podsjetiti na temu. Znači, molim vas, pričamo o amandmanu na član 9. Vratite se na temu. Prosto moramo da govorimo o celom zakonu zato što je ovaj amandman ključni u smislu na koji način vi tretirate problematiku. Vi prećutkujete osnovne činjenice. Prećutkujete da svaljujete sav teret sprovođenja ovog zakona na privredu. I to je istina. I to taj amandman, veoma jednostavan, pokazuje i u stvari ukazuje na sve ono što sam malo pre i govorila. Ne možete vi kao jedini razlog za neprihvatanje tog amandmana navesti nepostojanje određenih statističkih podataka. Zašto mi onda ovde sedimo? Pa ajde promenite onda odluku o tome da se između ostalog i prosečna zarada u privredi statistički obradi i objavi. Ako je to jedini razlog, pa ja mislim da razloga za odbijanje ovog amandmana nema. Ovo vam je prilika da pokažete da ste realni, da ste racionalni, da vodite računa u kakvom je stanju privreda, a da vodite računa i o osobama sa invaliditetom. A ne samo da zloupotrebite položaj tih lica i da nam najavljujete, da im najavljujete ne znam kakvo poboljšanje od ovih izmena zakona. Nema poboljšanja. Nema poboljšanja, evo ja vam to tvrdim, a i ceo zakon i sva obrazloženja kojima ste odbili ove amandmane samo su argument više za ono što sam malo pre rekla.
Hvala.